Joj, brate, nismo trebali to da uradimo. Gdje nam je Pavel bilo, bio nam je najbolji drug. Jeste, brate, bio nam je najbolji drug, ali šta da se radi? O, nas je i vaspitao, sve. I bio nam je najbolji drug i sve nam pomagao, ali trebao da se bijemo, on je uvek bio tu za nas. Kada je trebao neko da nas brani, smo upadali u vojnu. On je bio uvek tu za nas. A zašto smo ga ubili? Mi smo stvarno debili. Jaj. Šta li rade njegovi roditelji? Šta li misle? Kako mi je žao što smo to uradili, kako mi je žao što smo to uradili, kako mi je žao, ali šta da se radi. Treba da nosimo život dalje. Da, život ide. Gde ste, momci? Dede, svi vrne! Gde si me kuri? Gde si me kuri? Šta si radi? Ništa. Ništa. Ma koja treba, brate? Ma ništa, brate, bio malo... Kako žena, deci? Super, bio malo, brate, čačko, da ću malo na vašu učnicu. Pa ima nešto da nam da, ima gore. Ajde, vidi. Gde ti je to? Gde ti je to? Zašto sam vam zaznao, ostavio Mercedesa na super. Kaj, ovo Mercedes, vrate, se opere malo. Znaš, ovaj G5, taj džip. Aha. Pa došlo. Što ti imaš da nam važno da nam pokažeš? Veš! Sad sam odio još jednog, ostaje još drugi. Gdje li otiš u makinu da spale? Neću, možda ima struja u ogradi ili nešto. Čekat ću ga ja ovdje, brate. Možda ima struja u ovdje, ili nešto. Sad znate ko je Mićov kum.